pitanje za Slobu. Slobo, da li možda kažeš šta si zamolio Mikija sinoć, kad ste vraćali sa žurke, vezano za Kristinu? Pa, to je već bilo kad smo se vratili sa žurke, ja sam sada tu sa Mikijem i sa ovaj... Mislim, ja sam htio da to ostane tajno, ali nema veze. Miki i Bora su izlazili napolje, ja sam mu samo prišao i rekao... Su danas svi kao šokantno, nešto, aha, kao šokirali. To ja mislim da je najnormalnija moguća stvar. Da sam ja njemu prišao i rekao, hvala ti za ono što si skočio za mene za stolom i sve to što uskačeš uvijek, samo nemoj Kristinu više nazivaš kurvom predavno, molim te, ili tako nekim sličnim pogledima zbog mene i to je to. Naravno, to je poštovanje, svaka čast. To si radio i što poštovanje. Da, naravno. I on je meni danas prišao i rekao... Dobro, on nije ni rekao joj kurvo, nego rekao je loče da se ne, da, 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 pa ne, ja znam ono ko sam njemu u tom kontekstu rekao. Dobro, da, ja, ali generalno ja sam skontio i rekao sam neću je više hvalati. Sremena na vreme ću pozdraviti Budvu i hvala za učešće u sporednoj ulozi filmu Seks, laži, video, kratke, čuveni. Dobro, nešto možda prokomentariše, sinoć su mnogi, šta? Mnogi komentaristi, da će kažem, sad si ubiće me. To je jako korektno, s njegove strane. Da si bio šokiran malo kad se ona napila sinoć, da jednostavno si brinuo za njeno ponašanje sad. I to je opet si pokazao i tu koliki si čovek i šta i što se tiče nje i... Pa najnormalnije moguće. Iako si s Lunom u vezi, iako znaš da je 100 problema bilo i... Pa ovdje sam brinuo je mnogo nekim nebitnim ljudima, kad su bili u takvim stanjima. Što ne bih i njoj rekao, neki sad pomogao. Pa nije, dobro da ne. Ja sam prišao i rekao je nemoj više da piješ, škodit će ti, idi lezi odmori. I čak smo Luna i ja razgovarali s njom tamo na ovome, kako se zove, u kazinu. Mislim da je to najnormalnija stvar moguća. Ne znam što, zašto je to shvaćeno u lošem kontekstu. Misli su vratno što ste u zategnutim odnosima. Ne, pa ja sam ovdje i najvećim neprijateljima pa kako su bili u problemu, tako da zbog čega ne bih i njoj prišao, ako vidim da je, ne znam, bilo kako, na bilo koji način ugroženo trenutno njeno stanje ili tako nešto. Mislim, ona se nije bila nešto olešila sinoć, to ja sam samo prišao i rekao, nemoj više da piješ, kodit će ti, brate, idi odmori malo, iskudili se, to je to. A što to ne kaže?